Ekipa Ranog jutra bila je u penzionerskom društvu Stari grad koje se nalazi u ulici Kralja Petra broj 54. 2020. napokon se završila, što je nama jako važno. Bila je mnogo teška. Naravno, niko nije očekivao, svi smo mislili grip ko grip, jel? Kao što svake godine dolazi, međutim, prošla godina je baš bila teška i mnogo teško su penzioneri to podneli. Iz nekog razloga. Prvo, strah od bolesti je uvek prisutan. Drugo, stalno bombardovanje pričom o tome da su stariji najugroženiji, ne sme s njima da se komunicira, ne mogu da se druže, ne mogu, rodbina ne može da ih obilazi, najčešće im je to, i to im je najteže i palo, deca, unučići, da ne kažem komšije. Mi smo socijalna bića, a nama u našim godinama, kad uđemo pogotovo u godine starosti, mnogo znači društvo. Tako da, pogotovo i mi u udruženju, zato se i lepo družimo i zato ovolike godine divno opstajemo. Pa imali smo putovanja ranijih godina, pa smo imali izložbe slika, pa književne večeri, pa igranke svake nedelje smo imali, pa naša čuvena petkom u 5 sati se ovde okupljamo, pa bude muzika, pa bude pesma. Ništa od toga nije bilo prošle godine. Mnogo nam je teško to pripalo. Drugo, strah od bolesti i strah od smrti je inače prisutan našoj generaciji, jer mi jesmo u tim godinama. I onda se ovo sve pojačalo baš ovom izolacijom. Mnogo je teško bilo i dizati se u 4 sati ujutru da bismo išli da nabavljamo. Na svu sreću, naše udruženje ima volonterski servis, godinama to već radimo i mi njih obilazimo po kućama da vidimo šta im treba. I evo i sada, u ovoj situaciji čitavoj, oni također ne izlaze, ali mi svaki dan imamo takozvana dežurstva. Mi ništa ne radimo, mi smo samo dobre komšije, odemo da s njima popijemo čaj ili kaficu, nekad odnesemo novine i u suštini pričamo, otvorimo vrata da znaju da nisu sami. Znači, to njima najviše treba. Ono što je dobro bilo prošle godine, malo smo se svi okrenuli jedni drugima, više smo obraćali pažnju na ljude kao takve. Humanitarne akcije naše, koje već godinama traju, mi prikupljamo garderobu, obuću, knjige, pokućstvo i delimo nešto, nosimo u prihvatilište za starije u Kumodraškoj gore. Nešto nosimo u sigurnu kuću ženama koje beže od nasilja, a tu onda ima i garderobe za decu i prikupljamo i garderobu, obuću i knjige za svratište za decu. I tu imamo divnu saradnju sa opštinom Stari grad. Mi smo čak u septembru mesecu prošle godine potpisali ugovor sa jednom sporazum o saradnji, nije ugovor, nego sporazum o saradnji sa opštinom Stari grad i tu smo napravili senior servis. I to je jako lepo. Tako da ćemo preko tog senior servisa, ne mi, nego svi penzioneri, moći da se informišu sve ono što im treba, recimo od onog kućnog majstora pa nadalje. Znači, to ćemo da uvedemo. Naravno, i opština koju mi čekamo malo da ovo čudo od korone malo, ne samo malo, nego uopšte prođe, da bi mogli da počnemo da funkcionišemo. Mi u udruženju ovde već 11 godina imamo savjetovalište i preko 25.000 ljudi je prošlo kroz savjetovalište. Neki se javljaju telefonom, neki dolaze lično, a boga mi vrlo često pišu i šalju nam papire oko problema koji ne mogu da reše. Najčešće su to penzije, naravno. Obično su to male penzije, pa su penzije sada, ne, kao navodno je prosečna penzija 25.000, međutim imamo preko 560.000 ljudi u Srbiji, penzionera u stvari, koji imaju penziju ispod 18.000. I imamo 270.000 penzionera, poljoprivrednika, koji imaju ispod 13.000 penzije. To je zastrašujuće veliki broj. Tako da to su im pre svega problemi. Onda mi imamo ovde advokate koji daju besplatno pravne savete. Imamo ekonomske savetnike, odnosno poreske savetnike. Znači, sve su penzioneri, naravno nekad su to radili aktivno, koji prate propise. Takođe dajemo takvu vrstu saveta i vrlo često, pogotovo sad kad dođu porezi, pa kraj godine, pa ono kvartalno plaćanja poreze. I onda ja vrlo često i u vašim emisijama molim penzionere da na vreme sve plaćaju, jer po novom zakonu kamete su dnevne kad se zakasni sa plaćanjem poreza, pogotovo sve ono što se državi duguje. Onda imamo savetovalište za porodice dementnih, jer dementnu osobu ne možete savjetovati, ali porodice i te kako stradaju porodice tamo gde imaju dementne osobe. Tako da mi imamo ovde naše psihologe, psihijatre, lekare koji njih savjetuju. Imamo
psihološke radionice koje obično idu subotom. Sad zbog korone smo morali to naravno da proredimo i obično to onda ide jedan na jedan sa radi zbog korone i to ne bude nikad više od petoro, tako da imamo vrlo često to. Onda imamo ovde guslarsku sekciju, imamo preko 150 guslara koji ovde drže sastanke, ponekad znaju da zaguslaju, pa onda ja razmišljam da nas na istera komšilu koji jesu oni glasni i odlični su o tome. Onda imamo učenje jezika, učimo engleski jezik, učimo sanskrit pismo, učimo esperanto. Mi imamo na istoriju esperantiskinju u Evropi, gospođu Agnesu Eremiju koja ima 102 godine. Koja i dalje aktivno prevodi esperanto i to sa esperanta na srpski i obrnuto i tako, tako da imamo zaista aktivnosti koje su nama potrebne i najviše to druženje. A što se tiče samog senior servisa i u opštini, onda sa njima smo se dogovorili da oni u opštini odrede tačno dane kada ćemo moći mi da dajemo savete, danima kada će to moći u opštini da se dobije i naravno ono što opština može da pruži mimo ovih naših saveta, to će biti verovatno opštinski majstor ili tako još neke delatnosti koje nama trebaju. Imamo veliki problem, Aleksandre, kad treba neka stvar da se popravi u kući, ne znamo koga da zovemo. To je zaista nama veliki problem. Stari ljudi, nekad je to dva eksera koji oni niti znaju, niti smeju da urade. Da to urade. A onda nam treba neki majster koji će da dođe, u koji ste imate poverenje, neko koga ćete primiti u kuću. E, to je opština. Opština će imati svoje majstore za koje ona garantuje da su majstori i da će doći i da će to uraditi kako valja. Mi ćemo to da platimo, ali nam je važna ta vrsta garancije. U stvari, mi smo inače generacija koja voli vođu, mi volimo da nam dođe i predsjednik opština, mi volimo da dođe ljudi koji zaista vode ovu opštinu i koji brinu o nama. Tako da, između ostalog, to će nam trebati kao što smo dogovarali sa opštinom da napravi dnevni boravak za stara lica, takozvana obdaništa, malo da se našalim, jer mnogi od nas neće svoje roditelje da daju u dom. Ne samo što ne mogu i finansijski, ja ne želim moju mamu da stavim u dom, ali želim da 8 sati ili 6 sati, ako negde moram da izađem ili dođem ovde u udruženje ili neko ko još uvek može da radi nešto, da ostavim majku tamo i da budem sigurna. I da dođem po nju kasnije. Koliko god da to košta, ali to je upravo taj dnevni boravak za starija lica. A da ne pričam, da stalno molimo da razmisli da se naprave starački domovi na opštinama. Jer primetili smo da naši stari, kada odu iz svoje kuće u dom, Boga mi ne pruđe ni 6 meseci da se rastajemo od njih, zato što promeni sredinu. Ovo bi bilo vrlo važno, da ovde na opštini oni se pomere 3 ulice gore ili dole, ali da su na svojoj teritoriji, da mogu da prošetaju svojom ulicom, da vide svoje komšije, da dođu u udruženje, da odu na Kalemegdan da igraju šah. A u isto vreme da se viđaju često sa decom. Ja bi prva izašla iz svog stana, otišla u takav dom, ali sam opet i sa svojom decom preko dana i u udruženju i imam i pozorište i bioskop, imam sve to, a nisam otišla u Jakovu. Nemam ništa protiv Jakova, možda je to najbolji dom na svetu, ali želim da sam u sredini gde sam sve ove godine, gde sam rođena. To je jako važno za nas. Tako da će biti puno projekata koji sa njima planiramo. Jedan od njih ovih dana ćemo da vidimo šta opština od toga može. To je ona takozvana dugme spasa. To je jedan GPS mali uređaj koji penzioneri nose sa sobom oko vrata, u džepu. Ne daj Bože ako se izgube, padnu, ne daj Bože nešto se zapale u kući, oni to pritisnu. U opštini na ekranu će izaći adresa koje tačno se zna, jel to je GPS uređaj koji njih prati gde idu. I to neće biti skupo i da platimo iz svog džepa. 1000-2000 dinara nije važno. Recimo, ja bi imala veliku sigurnost kad izađem iz kuće da moja mama to ima kod sebe. Tako da, bit će finih projekata sa opštinom. Ti mladi ljudi hoće, žele i zaista i oni vide da od 40.000 stanovnika 20.000 su stara lica i penzioneri. Dakle, mi smo gro stanovnika ovde. Tako da, bit će to lepi projekata, naravno, nadamo se korona će proći
Stigle vakcine, mi želimo da ih primimo, već smo sezonske primili od onog sezonskog gripa. Negdje po tradiciji penzioneri žele ruske vakcine da prime, eto još uvijek su to neke uspomene zajedničke koje imamo i neku zajedničku istoriju koju imamo. Pogotovo oni koji su sa Starog Grada pa se sećaju, imamo na svu sreću i takvi koji su još uvijek živi, sećaju se oslobađanje ulice po ulice, kuće po kuće i to su divne priče koje mi sa njima imamo. Tako da žele vakcinu da prime. Dolaze u udruženje, mada se mnogo češće javljaju, oni nemaju kompjutere, pa ih mi preko kompjutera, preko e-uprave prijavljamo za te vakcine i onda naravno tamo napišemo toliko koliko možemo od njih da saznamo podataka, sve ostalo će oni dati kad budu pozvani na vakcinaciju, poneće sve svoje rezultate pa će se vidjeti da li mogu i kad mogu da prime vakcinu. Tako da smo raspoloženi, mi još uvijek Aleksandra, mislimo da ima u nama života dovoljno, još uvijek možemo, želimo i hoćemo. Tako da negdje i ta vakcina nam je neka nada da ćemo produžiti život nadalje, jer smo svjesni da ovo će proći, ali se bojimo neki drugi virus će opet da naiđe, a onda smo mi nezaštićeni. Stižu nas godine i red je da mi odimo prvi, a da eto ostavimo neko nasljeđe svoje deci. A mi između ostalog imamo i slikarsku sekciju i književnu sekciju, oni koji pišu pesme, pišu eseje i vrlo često držimo književne večeri, izložbe slika, na svu sreću to možemo da radimo opet zahvaljujući opštini Stari Grad u Skadarli u kući Đure Jakšića. To je neki prostor koji je negde namenjen nama po tradiciji, mnogo manje parabrod jer je to za mlade ljude i po koncepciji kako su zamislili. Tako da smo mi ovdje tokom korone eto imali sreću da naš Slavka Samadžija, naš član našeg udruženja, divan čovjek koji je slikar, inače pilot u penziji, vojni pilot u penziji, slika vaja i kiropraktičar je. Te tako, kad Slavko dođe, mi se svi obradujemo, onda svi se poređamo malo da nam ispegla leđa, malo da nas izmasira, on to vrlo rado hoće da urade, a inače ima jedno divno oko i preneo je grumen svoje zemlje iz Hercegovine ovde i zaljubljenik je u istoriju srpskog naroda. Čak je pisao i scenariju za neke filmove, tako da imamo izuzetno neobičnih ljudi. Tako da je Slavko inače sa nama ovdje, tako da je on napravio ovu izložbu slika, pa imamo tu malo i Teslu i Milutina Milankovića, imamo naravno i Noleta, jer Noleta svi obožavamo, naravno, posebno bake i deke, jer on je neko ko nam onako vraća ponos i prezentuje Srbiju onako kako je mi doživljavamo i kako mi želimo da drugi ljudi vide tu našu Srbiju koju volimo. Upoznali smo i gospodina Slavka Samardžiju i imali čast da čujemo njegov doživljaj u ovom penzionerskom društvu. Rano sam otišao u avijaciju. U avijaciji se mora proći sve, pa i letenje. Uglavnom, taj deo života kad ste mladi dosta stvarate, znači kad vidite od ozgo ili od ozdo, onda vi možete i da stvarate. Stvaralaštvo umetnosti je ono što je oko mene. A to je najbliže i najljepše počni od današnjice, od sporta, od noleta, od fudbala, od svih okruženja. I normalno, pošto sam stekao i određena iskustva životna i određenu gradnju, pokušavam i prošlost da ovekovečim, da razjasnim jednu od najvećih tajni u srpskom rodu koja je majka Svetoga Sava. Uspeo sam, dokazao sam materijalno i film je već urađen. Majka Svetoga Save, Ana Borić, ćerka Bana Borića, vladara Slavonije i Bosne, koji je vladao u Ključu i koja je bila pripremata za vladarku Ugara. Ona je u tom trenutku poznavala i 4 jezika. Bila je spremna, naišao je Nemanja u trenutku kada je Ban Borić predao vlast sinovcu Kulimban. Jednostavno uzeo je za ruku i odveo u Ras i odatle je počela Loza Nemanjića po ženskoj liniji. I ta tajna, iz mog ugla gledana, nije u pitanju čitanje, već je u pitanju materijalne dokaze. Ključ, posebno Prizren grad na desnoj obali Sane, gde je ona i odrasla i gde je ona uglavnom odatle i otišla u Ras. Moje duboko ubeđenje
da je ona sa toliko visokom nadgradnjom, pošto je poznavala i nemački, poznavala i ugarski, poznavala i francuski, poznavala latinski, da je ona uputila Rastka Nemanjića, svoga sina, u duhovnost. U avijaciji se rano menjaju profesije, pa i moja se promenila i onda sam morao da vodim određene sportske ekipe kao relativno mlad. Znate šta, jedan sportista vrhunski povredi prst, ne može da se bavi onim što je trebao da se bavi, mora da ide na straži. Tako i onda sam ja jednostavno, pošto sam njih vodio više iz radoznalosti, a na kraju kasnije sam i morao da prođem kurs takozvani ABH, kad starešina mora da vrši trijažu na ratištu, na liniji fronta vojnika. Tako da sam stekao znanje i pošto sam bio u vojnoj lice, onda sam koristio određena predznanja sa VMA, sa VMC i tako. Ja to radim iz ljubavi. Rekao sam odmah u startu, gde je ljubav, tu je i ljepota, a gde je ljepota, tu je i stvaralaštvo, tu je umetnost. Tako da je to meni zadovoljstvo. Ja to ne činim normalno, nisam gadljiv na pare, ali ne činim uopšte da bi to zaradio, jer ruke su mi date od Boga. Tako da čini mi se da treba da vratim svom rodu, ljudskom rodu nešto. Sa velikim zadovoljstvom. Naravno, ne samo da postanu članovi udruženja, nego da se jave i za ove savete koje mi dajemo. Znači, to je 011-32-42-112. Svaki dan radni od 9 do 12 smo ovde. A naravno, svi su dobrodošli Kralja Petra 54. Oni koji su iz Beograda, možda će se presetiti 7. jula ulice, koja se sada zove Kralja Petra, broj 54. Mi smo tu svakog dana da dođu, da se uklone i da izaberu nešto od tih svojih interesovanja koje imaju ili nešto novo. Kad god imamo novo članu, mi kažemo čime hoćete da se bavite, ali samo da znate, na vama je da organizujete to i da vodite tu sekciju, tako da i tu vidimo i njihove sposobnosti. Mnogi od njih čitavog života su radili i mnogo tragova su ostavili u ovom društvu. Pa što da ne nastavi dalje? Tako da je to lepo. Tako da uvek svi su dobrodošli, naravno. Ali bih molila, pošto vas gleda čitava Srbija, da se javi i oni kojima treba pomoć. Ne samo oni koji bi hteli da donesu pomoć. Znači, oni mogu da dođu u udruženje, da donesu, da je to oprano, ispeglano, ako se radi o garderobi, mi to lepo posle sve opet pregledamo, spakujemo, takođe obuća da je u redu, da donesu knjige, da donesu po kućstvu. Evo, sad smo spremili pomoć da preko crkve pošaljemo za Hrvatsku. U Petrinju, ali smo tu spremili i organe, i jastuke, i ćeba, sve smo mi to oprali, bake i deke. Ono što im je višak u kući, a svi imamo kad otvorimo ormane viška, garderobe i takve stvari za pokućstva, doneli su čak i neke peškire i krpe i ne znam, bit će tu svega i svačega. Neki su čak ponudili neke servise iz kuće koji su shvatili da su im višak. Tako da ćemo mi to zajedno sa crkvom i sa finim momcima ovde jednog finog viteškog reda Svetog Jovana Jerusalimskog, koji je takođe na našoj opštini, oni će doći da to s nama pomogu i uvek nam dođu da nam pomognu da pakujemo to i da transportujemo. Tako da eto, ta humanitarna akcija, prošle godine smo uspeli jednoj baki iz Vojvodine da nabavimo ugaljna drva, pošto živi od penzije koje je nasledila od deke, to je znači 70%, 8.000 dinara. Ne bih da komentarišem šta je 8.000 dinara na mesečnom nivou, a 40 godina je bio star šporet, mi smo uspeli preko donatera da kupimo šporet, pa 5 metara drva, pa smo uspeli i ugalj da je nabavimo. Tako da negde sam, što bi ja rekla, svi mi ovde mirno uveče zaspali, znamo da smo baku obezbedili za tu zimu toliko koliko je do nas bilo da možemo da pomognemo. Sveti Jovan je velika slava i krstove, naravno, i bogojavljanje, to je inače slava grada, prema tome hoćemo da i to obeležimo na taj način. Želim vam sretnu slavu, da se čuvaju i da se druže onoliko koliko god je moguće. Čak i ona komšijska priča preko plota ili kroz hodnik, otvorena vrata u hodniku, mnogo znači. Da ih obilaze deca, molim vas, nemojte zaboraviti bake i deke, okrenite telefon, obiđite ih koliko god je moguće sa svim merama zaštite. Ja jesam preležala koronu, pa sad je nisam savila zbog vas, ali inače svi nosimo ove maske. Vodim računa o razdaljini. Život se ne završava odlaskom u penziju.
život se ne završava ni nekom koronom. Život se nastavlja i mi ćemo to i pokazati kao penzionere. Tako da, kao penzioneri. Tako da sretan vam praznik ko slavi, a i vi koji ne slavite, setite se svojih prijatelja, nema veze da li je praznik ili su vam samo prijatelji, jer u duši će uvek oni to biti.